Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorak je 18 sati 40 minute, vreme za još jedan Rebus Plus. Večeras, moj vaš gost, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, gospodin Vučković, gospodin Bratislav Vučković. Tema emisije, naravno, juče je jedna od tema, pričat ćemo o mnogo čemu. Juče je napravljen prvi korak ka formiranju regionalne deponije Keleš. O čemu je reč? Možete li nešto da nam približite? Šta bi to bilo? Gde bi se nalazila ta deponija? Znamo da imamo problema sad sa ovom trenutno, da čas radi, čas ne radi. Tako je. Hvala na pozivu. Dobro večer i vama i vašim gledalcima. Iskren da budem, javno-komunalno preduzeće Medijana nije najaktivno uključena u realizaciju izgradnju. Ali svakako ste profesionalno... Tako je, da. Imali smo tu saradnju. Zato vam je bolji sagovornik direktor regionalne razvojne agencije, obzirom da su oni kompletno pripremali koncesioni akt i tako dalje. Ja se radujem nekom pomaku, jer posle toliko godina i toliko decenija da se nešto krene, da se uradi. E sada, da li će to biti realizovano na onaj pravi način kako očekujemo, da bude bolji za građane, da bude bolje za meštane okolnih sela, to će pokazati vreme. Ja moram da iskažem svoju uzdržanost kada je to u pitanju, obzirom da koncesija kao jedan od načina i finansiranja i saradnje te je pozitivna jedna priča, međutim u našim uslovima, znate, u Srbiji je dosta toga nelogično, pa se bojim eventualno da ne dođe do možda nekog zastoja u realizaciji kompletnog tog projekta zbog eto nekih naših možda slabosti, administrativnih i tako dalje. Ali u svakom slučaju ono što je dobro, to je da se krenulo u tom pravcu. Sa mrtve tačke. Tako je, sa mrtve tačke. Znate i sami da naša deponija i nije deponija, to je smetlište i ona je više godine, imamo mi tu problem. Najnoviji problem je bio pre nedelju dana, pre desetak dana, kada su meštani Belotinca blokirali i imali smo veliki problem. Biće Keleš... Pogledamo samo prilog. Naša koleginica je odradila paket vezan sa jučerašnje sednice veća. Da pogledamo to. Veće grada Niša odobrilo je raspisivanje međunarodnog javnog poziva kojim se traži koncesionar za regionalni centar za upravljanje otpadom Keleš i 5 transfernih stanica. Ova odluka treba da se nađe i na dnevnom redu Niške skupštine, a onda se pokreće javni poziv. Keleš je zajednički projekat 8 lokalnih samouprava jugoistočne Srbije, Doljevac, Gadžin Han, Merošina, Aleksina, Cvrljig, Sokobanja, Ražanj i Niš. Kada se realizuje, svi korisnici će uslugu plaćati po istoj ceni, od oko 4 dinara po kvadratu. Maksimalno 40 evra po toni će koštati građane usluga koju će koncesionar vršiti. Znači, to je hipotetički. Mi moramo da damo gornje i donje granice, primerene socijalnom trenutku u kome građani žive. I ta cena od 40 evra, to je gornja granica, mi računamo da će biti niža. To će biti verovatno nešto oko 4 dinara po kvadratu. Što je od procenjene cene u Beogradu, odmah da vam kažem, više nego 2,5 puta manje. Niška deponija na Bubnju, koja je nastala davne 1968. godine i odavno nadživela svoju dozvolu za upotrebu, ovim će konačno prestati sa radom, a samim tim nestaće i ekološki problemi koje je stvarala okolnim selima. Svedoci ste problema koje imaju sela u okruženju i protesta njihovih stanovnika, tako da nadam se da sa ovakvim rešavanjem, ne samo narednih 25 godina, smatram da je ovo rešenje praktično za uvek, a vrlo brzo pokrenut ćemo i pitanje rešavanja otpadnih voda u našem gradu. U igri za Keleš bit će sve tehnologije, a pobedit će ona za koju se uz cenu i druge povoljnosti dokaže da je najbolja za zaštitu životne sredine. Upravo zato će javni poziv trajati 100 dana, jer će kompanije morati da dostave kompletne tehničke projekte. Ovo je prvi put da se takav postupak sprovodi u Evropi. Zbog novog centra za upravljanje otpadom treba da se formira i posebno preduzeće, Niški region. Niš će doneti odluku, pošto su svi ostali doneli, na sledećoj skupštini grada. To je Niški region, se zove po
projekt u to preduzeće i ono će biti dokapitalizovano, ono će se baviti samo tretmanom otpada. Javnokomunalno preduzeće Medijana nastavit će da radi svoj posao odvoza smeća, samo će ga voziti na drugo mesto, kaže Avramović. Avramović je ponovio ono što je već ranije rekao za televiziju Zona Plus, da je zainteresovano 10 kompanija sa odličnim referencama iz Sjedinjenih Američkih Država, Švajcarske, Nemačke, Kine, Koreje, Švedske, Rusije i Indije. Evo nas nazad, evo vidjeli smo malo opširniju priču. Dakle, sada Skupština treba kako da usvoji ovo što je bilo na veću? Ja mislim da je usvojila Skupština još decembra mjeseca, usvojila taj akt o koncesiji. Sad to ide na... Šta to znači? Kako to? Sad septembra neki... Da, ide, ne, konkurs ide i javlja će se zainteresovane strane. Već danas sam se, ja sa gospodinom Avramovićem sam se video i vidim da već ima zainteresovanih, dosta ima kompanija koje su zainteresovane, a sad zavisi, znate, tu mnogo je faktora koji će odlučivati o tome. Ono što ja sam i danas i ovako u razgovoru sa njim rekao, je ta tehnologija, kako će se, koja će tehnologija biti izabrana, još uvek to nije definisano i to može da bude, da kažem, jedna vrsta, eto, uslovno rečeno, problem. Ali, znate, kad se neki posao počne, on mora i da se završi. Tako da sam ja i optimist. Medijana ne može da uđe u takvu neku priču, one kao gradsko preduzeće? Pa da vam kažem, pa da, dobro, mi kao gradsko preduzeće, odnosno javno preduzeće, čiji je osnivač grad, radimo po onim pravilima i propisima kako nam grad određuje, znate. Prema tome, Medijana bit će tu partner u tom odnosu, ja pretpostavljam da će odvoz i transport otpada i sakupljanje ostati delatnost kojom se mi bavimo. Pa kome bi mogla da ode? Pa upravo tako, znate, sad zavisi. I onko bi potpisali s nekom firmom da ona odradi taj posao, onda bi se ugasilo jedno veliko... Pa da, ali onda tako, mislim da u ovom trenutku zato ne postoje razlozi, da taj partnerski odnos može zaista da bude kvalitetan na jednom kvalitetnom nivou i znati sami da je nama deponija maltene i teret bila do sad, ne zato što mi nismo znali da upravljamo deponijom, nego jednostavno nema novca. Znamo mi kako bismo sredili deponiju, kako bi se to gradilo, kako bismo uradili bazen za prečišćavanje otpadnih voda, procednih voda, međutim, hronična besparica u našem gradu koja traje dugo, dugo godina, je sprečila da tako postupamo i na kraju krajeva deponija se i zove gradska deponija, nije vlasništvo Medijane. Prema tome, mislim da... Ovo i Keleš, gde bi to bilo? Pa to je odmah u nastavku postojeće deponije. Sadašnje deponije. Tako je, to je u nastavku. Što kažete smetlišta? Kad dolje, tako je, pa upravo tako je. Sanitarna deponija podrazumeva, znate, određene uslove. Mi to imamo na polju S4. Tu možemo reći da je koje trenutno sada saniramo, odnosno krenuli smo sa realizacijom projekta sanacije tog polja S4, koje će omogućiti deponovanje. To je isto u okviru sadašnjeg? Tako, u okviru sadašnjeg. To će biti to prelazno rešenje još dve i po godine do tri možda da može da se deponuje i dok ne bude izgrađeno to novo postrojenje za upravljanje otpadom na toj lokaciji Keleš koja se naslanja na telu sadašnje deponije. Znači to bi bilo... Neko drugi bi gazdovao, kako? Pa da, to bi drugi gazdovao, s tim što kažem, koncesije se daje na 25 godina. Ali Medijana to ne gubi ništa, jer i sad ta deponija je gradska deponija. Pa da, tako je. Znači, Keleš je tu odmah, vidite to, ja nisam bio upoznat, mada verovatno mnogi znaju. Što se deponije tiče, zbog čega je ona više puta bila... Zatvarana. Imali smo ogroman problem da se gomilalo đubre poslednjih nedelja u dvorištima, zgrada pogotovo. Nekako je Medijana čistila glavne ulice tamo gde su kontejneri po glavnim ulicama, ali gde se malo zavučemo sa strane, bilo je prepuno đubre. Pa znate sami da je bila četvorodnevna blokada deponije od strane meštana sela Belotinca, Belotinac, Knežica i Ćurlina, ja mislim, da. Mi smo bili zaista u problemu. Bila je to najavljena blokada deponije, tako da smo jedan dan unapred odradili. Pa da, mi smo dozvolili da prolaze naši kamioni. Mi smo morali da nađemo neko prelazno rešenje. Znate, ukoliko grad ne čistite samo jedan dan, stanje je katastrofalno. Mi smo imali tu nesreću da 3 dana nismo mogli da vozimo otpad na deponiju, tako da su nam tu izašli u susret ljudi iz Aleksinca i obzirom da se i to deponovanje tamo naplaćuje,
Mi smo, eto, i zbog, eto, shodno svojim mogućnostima, jedno desetak kamiona lagerovali, odnosno deponovali u Aleksincu, zato platili određeni iznos novca i tu smo gledali da to odradimo prioritete. Prioriteti su nam bili zdravstveni centri, obdaništa i bolnica. Prema tome, zato se i takva situacija javila. Da, tu odmah ne smije da se skladište. Tako je, zato se i javila ta situacija u par dana, da nismo mogli da u istom momentu, znate, odradimo sve to, sanirana je situacija sada na celom području, još da bude ovako... Da li možemo da očekujemo ponovo neki protest? Pa to sve zavisi, obzirom da je deponija, oni su protestovali zbog toga, zbog neispunjenja određenih uslova, koje nije... Vezane za vodovod, tako. Vezane za vodovod i za vodosnabdevanje. Tako da ja se nadam da će ti uslovi biti prihvaćeni njihovi, da će im se ispuniti zahtevi i da u narednom periodu ne bude takvih problema. Jednostavno, eto, vidite koliki je značaj medijane. Ja mislim da građani trebaju da budu svesni koliki je naš značaj. Taj naš rad se ne vidi ovako. Kada se radi, on se ne vidi, ali nerad, kada se obustave, odmah se to vidi. Prema tome, mislim da... Ali neverovatno koliko je bilo prepuno đubreta. Jeste, sad možete da shvatite kolika je šteta za medijanu bila, obzirom da su ljudi morali ručno, znate, ručno su morali da čiste sve ono pored kontejnera. Znači imali smo duplirane troškove, morali smo smeće da vozimo do Aleksinca. Jednostavno, situacija ovako i po preduzeću je veoma, veoma loša. U hroničnoj besparici, kada nam mnogi duguju i kada medijana zaista lavovski se borimo da kako bismo održali likvidnost, isplatili zarade, platili dobavljačima rezervne delove, nabavili nešto od nove opreme i onda povrh toga, onda vas nađe i takva muka da vam blokiraju deponiju i da izazovete više troškova. Da li grad ili Ministarstvo unutrašnjih poslova ima prava da reaguje u takvim situacijama kada neko blokira deponiju? Ima prava, najbolji... Kako da niko nije reagovao? Pa sad ću vam reći. Znači, tu se rizikuje epidemija, rizikuje se, svašta se rizikuje takvim gomilanjem đubreta. Mislim, ja sam bio na tom sastanku kada se pregovaralo o tome, jedna od mogućnosti je bila i ta, ali gradonačelnik, ja mislim da je tu dobro postupio kada nije pribegao toj meri. U Beogradska deponija u Vinči je bila tako blokirana i žandarmerija je deblokirala deponiju. Mislim da ipak treba svaku konfliktnu situaciju rešiti na jedan miran način. Ako je moguće na miran način. Na miran način i mislim da se ovde opet našlo neko rešenje. Sada koliko će ti uslovi, odnosno zahtjevi njihovi biti ispunjeni, to je na ljudima iz drugog komunalnog preduzeća. Da. To je znači vezano za ove deponije, a pre nekoliko dana imali smo prvomajske praznike, znači logično je, kao i obično, naši ljudi izlaze na Kamenički vis, Bubanj. A evo da pogledamo kakva je slika ostala iza ovog, da kažemo, prvomajskog uranka. Kese, pivske flaše, staklo i ostaci prvomajskog ručka razbacani svuda okolo. U isto vreme kante za smeće poluprazne i sprevrtane. Međutim, to nije ono što je najgore. Ovde su, čini se, ostale i posledice vandalizma. Uništeno zimzeleno drveće, spaljeni hrastovi, polomljene klupe i oštećene nadstrešnice letnjikovca. Do pre par dana Bubanj je bio idealno mesto za šetnju i odmor. Za ovako ružnu sliku odgovorni su oni koji su 1. maj proveli ovde. Spomen park Bubanj je obišao i predsednik gradske opštine Palilula Boban Đunić. Kaže da je ovde uništeno i ono što je urađeno preko IPA programa. Postavlja se pitanje održivosti svega onoga što mi činimo i radimo. Ako smo ovde uložili skoro 300.000 evra preko IPA programa i prošli sve validne kontrole, inspekcijske i trostepene i međunarodne i evropske, i oni se oglasili da je ovde sve urađeno kako treba i je to izuzetno dobro, onda je potrebno da proradi savest naših sugrađana. Da posle izleta i posle prvomajskog uranka svi kažu da je ovde bilo ubedljivo najbolje, najljepši, najviše ljudi u gradu Nišu se okrenu iza sebe i da ono što su odložili bude u kanti ili pored kante. Đunić dodaje da postoji projekat za fizičko-tehnički nadzor na bubnju za koji je potrebno izdvojiti oko 20.000 evra. Ekipa televizije Zona Plus na ovom mestu zatekla je i ekipe javno-komunalnog preduzeća Gorica koje su krenule u račišćavanje prostora. Evo, dakle, evo šta ostavljamo iza nas. Dva javno-komunalne preduzeća čiste ove površine, Gorica i javno-komunalne preduzeće Medijana.
Da li je uvek ovakva slika? Pa nije problem, da kažem, ja stalno ponavljam to, nije problem u čišćenju, problem je upravo ovako, zašto stavljati ovo, jel da? Znači, nije problem, evo, očistiće... Ostavljaju džubra, ali uništavaju za sve. Očistiće Gorica to, čistimo i mi, mi smo podelili smo, znači, Gorica održava Bubanj, mi održavamo izletište Kameničke vis, Potkapine i u Jelošničkoj klisuri i pored Vrežinskog bazena. Mislim, trude se ljudi, ne mogu to da kažem da se ne trude naši da počiste, međutim, ovo je, kao što reče predsjednik opštine, na savesti tih građana, zaista čemu lomiti klupe? Postoji li sistemsko rješenje za ovakav problem? Pa, u svakom slučaju, to su kaznene mere, možda video nadzor koji je svakako neophodan i na Bubnju da bude obzirom na velika uložena sredstva u sređivanje parka, ali, nažalost, kao što reče predsjednik, od toga više nema ništa, uzalud bačen novac. Ali jednostavno, eto, ta naša narav, ja zaista ne mogu da shvatim te ljude koji na ovakav način uništavaju gradsku imovinu i uništavaju onu sredinu u kojoj živimo. Znači, rešenje neke kazne, nešto, vi ne vidite. Pa samo to i taj inspekcijski nadzor. Ranijih godina, nekako uvek se tako nešto desi. Znate, ja iz ovog našeg iskustva, odnosno po informacijama koje sam dobio sa terena, znate, Kamenički vis i mi smo postavili korpe za prikupljanje otpada i bar po uveravanju ljudi koji su obilazili teren, kažu da je ova godina bila nešto bolja nego ranijih godina. Znači da ta svest naša... Ili je manje ljudi na izletištima? Pa dobro, sada, znate, ima, okreće se malo to, krećemo se malo napred, mislim da ekološka svest kod nas sazreva polako, moramo da se ukalupimo u te evropske neke okvire, ja sam pre 10 dana boravio u Sloveniji i Hrvatskoj, Italiji, verujte, nigde niste mogli da vidite niti opušak od cigareta, kazne su drastične, kazne se kreću od 200 eura pa naviše, pa prema tome mislim da je ipak ta kaznena politika mora da bude pooštrena i taj inspekcijski nadzor mora da bude aktivniji kako bi se ovakve situacije izbegle i bile retkost. Poštovani gledalci, idemo na kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo u studio, ostavite se nama, posle pauze moći ćete i da se uključite direktno u program. Ostavite se nama. Na pragu drugog veka postojanja, bogata paleta crepova upotpunjena je savremenim blokovima, neophodnim za pouzdanu gradnju. Proizvodi mladost i dalje vrhunskog kvaliteta, funkcionalnosti i estetike. Stvoreni sa toliko energije, mašte i znanja da ih spravo možemo smatrati umetničkim delima. Baš onakvim kakvim vaša kuća jedino zaslužuje. Mladost, umetnost gradnje, imperativ trajanja. Svi znamo, samo podsjećamo. Najekonomičniji energent za grejanje vredan i dalje je samo jedan. Dobit ćete bolju i pravu toplotu za istu ili manju svotu. I ove zime, stovarište uglja Inex Morava, Bulevar 12. februar, Niš. Da li bi uzeo preko 160 najboljih kanala za džabe? Jedinstvena prilika da probaš SBB usluge besplatno, bez obaveze, 2 meseca. Pozovi odmah 19900 i oseti razliku. A za one koji se odmah odluče, prva 4 meseca po samo 1 dinar. Dok traje Gracia Shopping Night, sportska oprema Đak odobrava 20% popusta na ceo asortiman u njihovim radnjama, i to u Tržno-poslovnom centru Srbija i u Tržnom centru Kalča u Obrenovićevoj, kao i na Bulevaru Medijana broj 15. Da kuća postane dom, izrada nameštaja po meri, Rustik Niš. Neka vaši snovi postanu stvarnost. Autoservis Kozić. Dođeš i ne brineš. Pranje i servis putničkog i teretnog programa, autodijagnostika, autodelovi i vulkanizerske usluge. Šlep služba dostupna 24 sata. Bulevar 12. februar 110 Niš. Telefoni 064 6231 384 i 018 581 182. Autoservis Kozić.
ženski frizerski salon Apolon, frizure za posebne prilike i za svaki dan. Moderne ili klasične, izaberite same. Budite lepe i sebi i drugima. Zakažite na vreme. Apolon radi i vikendom. Ulica Kraljevića Marka broj 4, telefoni 064 9183 256 i 063 835 9653. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Evo nas nazad u studiju, govorimo dakle o naš gost je direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, govorimo naravno o čistoći grada i svemu što uz to ide. Nastavljamo dalje priču o tome, a prvo ćemo pogledati jedan, pustiti jedan prilog koji je juče išao, vezan je za kontejnere po mnogim stanarima sporne oko pijace Boško Buha. Da pogledamo. Kontejneri prazni, ali smeća oko njih ima. To je slika koju smo zatekli u sam vrtić Plavi čuperak. Međutim, stanari zgrade Boško Buha broj 6 tvrde da su kontejneri svakog dana prepuni. Stanar ove zgrade, Saša Bojić, koji se obratio televiziji Zona Plus, kaže da kontejneri narušavaju zdravlje dece koje borave u vrtiću. Također kaže da stanari ulaza broj 6 nisu dužni da prihvate svo đubre ovog kvarta jer tu baca ko šta stigne. U javno-komunalnom preduzeću Medijana kažu da je odluku o postavljanju kontejnera baš na ovoj lokaciji donela Uprava za komunalne delatnosti. 17. aprila ove godine na osnovu zahteva Uprava za komunalne delatnosti je donela rešenje koje možete da vidite, gde je određeno da se po dva kontejnera iz svake zgrade, znači ukupno šest, lociraju između zgrada i zgrade obdaništa. Spasić tvrdi da se sa obe lokacije smeće redovno odvozi, a da su kontejneri postavljeni na odgovarajućoj udaljenosti od vrtića. Moram da napomenem da ih mi praznimo svakog dana, znači 7 puta nedeljno, a također ću da naglasim da je po odluci da smo obavezni da ih praznimo 2 puta nedeljno. Mi svakog dana praznimo, baš zbog obdaništa, da se ne bi osjećali neprijatni mirisi, znači iz posuda, i zbog dece, i zbog roditelja koji tu prolaze. Podsjetimo, kontejneri su prebačeni u februaru sa ugla ulice Boško Buha i bulevara Nemanjića po nalogu komunalne inspekcije gradske opštine Medijana, jer za njih nije postojala dozvola, a koristio ih je ko je stigao. Za sada druge lokacije nema, pa će do daljnjeg ostati na sadašnjoj. Evo nas nazad u studiju. Kontejneri, gde treba da stoje, na ulici ili u dvorištu, pored vrtića, nekako im nije mesto? Vidite, kao što reče gospodin Spasić, inače naš rukovodilac odvoza smeća, tu je odluku donela nadležna uprava. Postoji rešenje Uprava za komunalne delatnosti, ona donosi rešenje. Znači nema to veze sa nama? To nema veze sa nama. A što se tiče ove dinamike, mi svakodnevno, znači evo kao što ste čuli, 7 puta nedeljno praznimo te kontejnere. I ono što je veliki problem tu je blizina pijace. Zatim, rubni delovi gde i oni stanari okolnih objekata individualnog stanovanja koriste te kontejnere. Postoji određeno pravilo. Svaka zgrada bi trebala da ima svoju smećaru. Trebala bi da ima svoju prostoriju. Pa je li ima? Nema, nažalost nema. Po zakonu o planiranju i zgradnji su u obavezi investitori da obezbede adekvatne sudove, preuseljenje u zgradu itd. Oni ne mogu da traju te kontejnere, ne mogu već to da traju. Sami stanari, kao što vi u privatnoj kući kupujete kantu, tako trebaju i stanari u zgradi da uzimaju. Obično Medijana postavlja samo na javnim površinama. I to po odluci Uprave za komunalne delatnosti koja određuje lokacije. Međutim, nažalost našu veliku, jer tu smo zaista nemoćni, mnogi naši sugrađani odlažu tu otpad.
Ja sam pre par dana video čovek Leskovačke tablice, registracija, pun ovaj kombi jedan, onog knauf materijala nekog šuta i u Mokranjčevoj ulici izbaci čovek, doduše ga slika, onako malo se našalio sa njim, rekao ovo će otići sad u inspekciju, normalno nema ništa od toga. Zašto nema ništa od toga? Pa, nažalost, evo, ja mislim da nijedan naš sugrađanin nije kažnjen zato što je odložio neki komad nameštaja pored kontejnera. Mislim da nikome nije napisana prijava koji je napravio divlju deponiju. Pa, možda to nije zabranjeno kod nas? Molim? Možda to kod nas nije zabranjeno, pa nije niko kažnjen. Šta da vam kažem, boravio sam, kažem, prošle nedelje u Sloveniji, tamo su kazne nenormalno, enormno visoke, tako da ukoliko u posudi koja je za selektovani otpad ostavite nešto organskog otpada, 200 eura vam je kazna. Ukoliko odložite otpad u nedobog u reci... A verovatno su svi pod video nadzorom ti... Pa da vam kažem, ja mislim da je i sama njihova ekološka svest i svest o životnoj sredini daleko na višem nivou nego kod nas i to je razlog što je u Sloveniji ne možete da vidite ni opušak od cigarete na ulici, a nažalost kod nas je to. Nije problem... Pričamo malo o tom reciklažnom centru, jer nešto ste počeli Medijana to da radi? Da, pa evo, znači već ima jedno 5-6 meseci kako smo pustili u rad naš reciklažni centar na lokaciju Ivana Milutinovića, to je kod prema Medoševcu. A tamo gde vam je i upravo... Tako je, i mogu vam reći da to ide korak po korak, idemo u dobrom pravcu. Znate da smo realizovali... Kako radite centar? Šta radite tamo? Sad ću vam reći, znači mi smo realizovali projekat, međunarodni projekat sa opštinom Pernik, gdje smo iz tih evropskih IPA projekata realizovali negde oko blizu pola miliona eura. Za taj novac nabavili smo 18.000 Medijana. Javno komunalno preuzeće Medijana, tako da, eto, da građani znaju da je to Medijana izgurala taj projekat, da eto, posle mnogo, mnogo godina da građani dobiju te kante, 18.300 posuda za selektovanje otpada su dobili građani opštine Palilula i gradske opštine Medijana. Nažalost, ove tri opštine nisu obuhvaćene ovim projektom i mi se nadamo da ćemo naredne... Kako je to dobijeno? Pa kandidovali smo projekat, znate, kandidovali smo i odobra... Ko je od građana mogo da... Svi građani koji su korisnici naših usluga i stanuju u objektima individualnog stanovanja, znači u kućama, a za građane koji stanuju u stambenim zgradama na teritoriji ove dve opštine, predviđene su kese. Oni će dobijati kese u kojima će selektovati otpad i ostavljati ove. A kakve su to kante za selektovanje? Dobiju po tri kante? Ne, dobiju po jednu kantu i gde odlažu samo takozvani suvi otpad. Znači, bez organskih materija, bez ostataka hrane, bez baštenskog otpada, bez pepela. Znači, sve ono što nije organskog porekla, staklo, papir, metal, da, to završava u toj kesi. I mi se sada, pošto su to prvi koraci, su i najteže, znate, oko dinamike pražnjenja imamo tu određene probleme, ali nadam se da ćemo već za možda mesec dana da uhodamo tu dinamiku, jer morate onda da vozite odvojeno komunalni otpad i odvojeno selektovani otpad. Taj selektovani otpad za sada završava u našem reciklažnom centru gde postoji linija sa 19 tih radnih mesta i gde ljudi odvajaju, znači od te celokupne količine odvaja se metal posebno, plastika posebno, posebno papir i karton i staklo, tako da evo, zaista mi je zadovoljstvo da se pohvalim time da taj prvi korak, znači već ovog meseca smo selektovali 100 tona tog materijala. Ja sigurno nisam zadovoljan tom količinom, ako sam video da u Udinama selektuje firma isto koja se bavi sličnim poslom 5.000 tona mesečno, sa svega 40 radnika, ali tu su moćne mašine za selektovanje koje odvajaju magnetima metal, nekim vazdušnim pritiskom se odvaja karton od plastike, mislim, zaista savršenstvo jedno, što nama nije nepoznato, ali jednostavno zbog finansijskih sredstava mi nismo mogli da imamo takvu liniju. Ali i ovaj početak je dobar. Moje su očekivanja da recimo, eto, sledeće godine kada ako budemo na istoj poziciji, da imamo možda, da se pohvalimo, da imamo možda između 500 i 1000 tona selektovanog materijala mesečno. Tako da, kažem, idemo u dobrom pravcu, pogotovo što direktive Evropske unije koje se odnose na zaštitu životne sredine i to čuveno poglavlje 27 koje nas očekuje, upravo predviđaju reciklažu i primarnu selekciju kao osnovni i primarni korak kada je u pitanju upravljanja otpadom.
Prema tome, princip te takozvane cirkularne ekonomije, da od smeća, da od otpada ne pravite smeće, već da vam otpad predstavlja jedan resurs koji može da donese i nešto novog novca, mi smo apsolutno to prihvatili i već, kažem, evo, u samom startu neka novčana sredstva smo obezbedili upravo iz tog otpada. A šta je sa onim drugim delom otpada? Taj drugi deo otpada završava na deponiji. Znači, na deponiji završava. Kako je na zapadu? Da li je tu moguće da se planira? Kompletno. Znam da prave biodizel. Kako da ne. Znači, evo, imali smo tu to zadovoljstvo. Znači, organski deo otpada. Organski deo otpada može da se kompostira. I pravite, dobijate organsko đubrivo. Prema tome, znači, ni jedna frakcija nije za bacanje. U Čakovcu smo posetili jedno preduzeće koje se bavi proizvodnjom te opreme. Znači, u smeću leži ogroman novac. Tako je. Mi smo svesni toga, ali jednostavno, da biste dobili taj novac, vi morate da imate sredstva da uložite. Ova priča sa koncesijom je odlična, dobra je priča, ali verujte, bilo bi mnogo bolje kada bismo mi imali para sami da uložimo u to. To bi onda taj novac ostao nama. Ovako, koncesionar nije došao nas da spašava, on je došao da zaradi pare. Znači, prema tome, siguran sam da mi imamo sredstva i da mi kandidujemo možda, eto, da li neki kredit i tako dalje, ali jednostavno, znate u kakvoj je situaciji gradski budžet bez para, tako da morate da razmišljate na taj drugi način. A inače, na zapadu sve se selektuje, prema tome, u Hrvatskoj je to, u Sloveniji je tako, prema tome, zašto? To ne bismo i mi... Pomenuli smo tendere, IPA fondove, da li Mediano je učestvuje još nekom, da li je trenutno u fazi neki projekat, prekogranične saradnje, IPA fondove, čega već? Sada smo realizovali ovaj projekat sa bugarskom opštinom Pernik. Za narednu godinu kandidovat ćemo sigurno iz ove tri opštine, a imamo jednu ideju da građanima na seoskom području omogućimo kompostere, obzirom da više imaju tog organskog otpada i da taj organski otpad ne bi završavao na deponiji. Taj projekat je realizovala Sremska Mitrovica, pa mislim da ćemo ga možda i prepisati zašto nešto što je dobro ne primenimo i u našem gradu. Potrudit ćemo se s tim, procedure su zaista žestoke. Ako vam kažem da je mali broj, odnosno od javnih preduzeća, ja mislim da nema u Srbiji 5 javna komunalna preduzeća koja su dobila ta sredstva. Su zaista procedure rigorozne i moraju se poštovati. To je naša želja, je da kandidujemo taj projekt za narednu godinu, a ovako što se ovog ostalog tiče, u fazi smo pripreme tendera za nabavku novih vozila. Mediana zadnjih 7 godina nije obnovila vozni park. Postoje određeni grandovi. Koliko vam fali, znate? Pa da, kako ne, sada bi najbolje, eto, koliko nam duguju naši kupci, mogli bismo kupimo 20 vozila i da budemo najmoćnija firma komunalno preduzeće u Srbiji. Ali, nažalost, to je nerealno očekivati. Ko su vam najveći dužnici? Pa, osnivač je najveći dužnik trenutno. Grad Niš, da, sa oko 400 miliona dinara, uključujući ustanove, uključujući javna preduzeća, one korisnike škole koje plaćaju usluge preko grada, koje finansira grad. Građani također duguju nekdo oko 600.000 i pravo... 600.000? 600 miliona, 600 miliona. Znači, ukupno imate... U dugovom milijardu? Oko milijardi i sto. Milijardi i sto miliona su trenutna potraživanja naša. To je 10 miliona evra. Tako je, 10 miliona evra. A sada vidite, zaduženost Medijane po kreditima je, ona je smanjena za zadnjih godinu dana, smo smanjili nekih 30 miliona, tako da sada iznosi nekde oko 230 miliona. Vi dugujete, kome vi dugujete? Bankama, zbog kredita. I koliko vam je ukupno zaduženje? Nekde oko 230 miliona. Prema tome, samo koliko bismo naplatili od osnivača, mi bismo bili i pozitivni i tekako. A da li poslujete pozitivno kad zaokružite celu godinu poslovanja? Da, ovu godinu, odnosno 2014. godinu, Medijana je iskazala dobitak u poslovanju od nekih 29 miliona. Za razliku od 2013. tada smo bili u gubitku od 25 miliona, ali zaista jednom rigoroznom štednjom i merama koje smo preduzeli, uspeli smo da zadržimo taj određeni bonitet i likvidnost, da uredno isplaćujemo plate, da, eto, servisiramo i obaveze prema dobavljačima, tako da, eto, uspeli smo i da isplatimo dobavljače soli. Doduše, kada su energenti u pitanju, tu imamo ovako jedan prećutni dogovor sa našim dobavljačem, da nas
toleriše do određenog iznosa, znate, ali, kažem, držimo i to pod kontrolom, tako da mislim da medijana ima, uspeli smo da neke stvari zaista dovedemo u red. Također, smanjili smo broj radnika za razliku od tog prethodnog perioda za nekih 30 radnika, što je to otišlo prirodnim odlivom. Struktura naših zaposlenih je takva, znate, da imamo i ove radnike romske nacionalnosti koje stalno, koje imaju ove, kako se zove, to je neke rođake po inostranstvu, tako da su neki od njih, tih radnika, dali sami otkaze, otišli da rade u inostranstvu, ali, kažem, taj prirodni odliv, nažalost, imali smo i 10 smrtnih slučajeva u preduzeću, veliko je preduzeće. Čekite, ali smanjuje se broj zaposlenih, da li to znači da je obim posla... Ne, obim posla smo, upravo to je to što smo... Povećavate obim posla, smanjujete radnu snagu. Tako je, povećamo. Pa nije to, zašto? Nekako nije logično. Samo jednom racionalizacijom i jednom izmenom obilaska terena, mi smo reone malo promenili i dobili smo to dosta i uštedili smo i gorivo dosta mnogo racionalnije se poštovi. Počeo od troškova reprezentacije, rezervnih delova, kancelarijskog materijala, sve je to svedeno na jednu razumnu meru da proces proizvodnje, odnosno proces rada ne trpi, a da ti uslovi ostaju. Jeste, znate, nabavke se vrše malte ne dan za dan, pa ponekad imamo tu problem, ali jednostavno kad nemate sredstva, vi morate da poslujete na onako kao i u kući, da se ponašate domaćinski i onda nema problema. Od čega medijana zarađuje? Znači, naplata, iznošenja đubreta, dimnjačarske usluge i šta još imate? Pa i održavanje javne higijene. Znate, to je ova stavka koja ide prema gradu. Javne higijene, to plaća grad. To plaća ili ne plaća? Pa za sada plaća u tom obimu koliko dozvoljavaju ta sredstva u budžetu. Negde to je, što iskreno da bude, možda nekih 40% od onog što bi trebalo da plati. Da li svi ljudi koji imaju, dakle, objekat u svojem vlasništvu imaju obavezu da plaćaju, da budu prijavljeni za iznošenje đubreta? Da, imaju, a nažalost toga nisu se pridržavali mnogi, tako da smo mi jednom reevidencijom korisnika usluga dobili negde oko 3.500 novih korisnika, odnosno to nisu novi korisnici, to su korisnici koji su koristili naše usluge, ali nisu bili zaduženi. Tako da smo mi tu službu naše evidencije korisnika pojačali malo, ustrojili na jedan drugi način, međutim, ja još uvek nisam zadovoljan tim radom, mislim da tu može mnogo bolje da se uradi, da se kompletno, obzirom da sada visoku tehnologiju, gde vi preko GIS-a možete da imate tačno određenu kvadraturu svakog objekta, jel da? Da ne stoji ono individualno i subjektivno određeno. Da se plaća po kvadratu. Tako je, po kvadratu. Nažalost, kod nas u Srbiji plaća se po kvadratu. Ja bi najviše volao kada bismo to mogli da okrenemo, odnosno izmenimo tu odluku i da se plaća po količini. Po količini smeća. Navešću opet primjer Ljubljane. Po broju ljudi. Ovo je najbolje. Vidite, vi u Ljubljani, recimo u Ljubljani, odnosno u Sloveniji, je tako rešen sistem. Opredeljujete se da li ćete uzeti kantu od 80 litara, 120 litara, dve od 80 ili dve od 120. Ono što ste zadužili, znate, toliko ćete plaćati. Bez obzira ako su kante prazne. Bez obzira. Ali ukoliko izbacite otpad na nekom mestu gde ne treba, plaćate ogromnu kaznu. Oni isto posjeduju dva zbirna centra gde građani sami doteruju onaj materijal koji im ne treba. Da li je reč o šutu, da li je reč o staroj plastici nekoj, da li je reč o nekom komadu nameštaja, starom televizoru. Oni su u obavezi da to ostave u tom zbirnom centru. Tako da tamo nema ni divljih deponija, nema čega. Veoma je uređen sistem i mislim da je primenljiv i u našem gradu može da se primeni, pogotovo što Niš i Ljubljana su približno broja veličine. A recimo, ukoliko neko se odjavi, ne živi u toj kući, recimo u tom objektu, zaključena je kapija, da li on može da se odjavi da ne plaća? Kako da ne, napravi se zapisnik i recimo to je takozvano pasiviziranje korisnika i ono traje recimo 6 meseci u slučaju da lažne podatke, jel da, sledi zaduženje za kompletan period. A posle 6 meseci, ako i dalje tamo niko ne živi? Pa produžuje, znate, može da se produži. Ima i tu obavezu. Ste isplatili plate sada pred
Sutra će slavu, kako tako, to da, ide? Danas je bila akontacija, tako da zaista mi je zadovoljstvo, obzirom da imamo negde, dobro, Đurđevdan, znate da je slava naših, da tako kažem, uličnih rudara, mnogi naši radnici upravo slave sutrašnji dan, i uspeli smo, eto, da isplatimo i akontaciju danas, redovno idu zarade, one nisu velike, za razliku od ostalih... Da, i romski je praznik, ne samo Đurđevdan, nego kako da, se ga da, ostale, da vam kažem, u odnosu na ostale javna preduzeća, plate u medijani su zaista skromne, međutim u ovakvoj situaciji kada mnogi ne primaju plate, moramo i mi da budemo zadovoljni time što imamo. Ja težim da te plate povećamo i to je bilo jedno od mojih obećanja kada sam preuzeo dužnost direktora, da smanjimo troškove, da povećamo higijenu u gradu i da povećamo plate. Mislim da sam ova dva segmenta uspeo za sada, sam normalno svojim menadžmentom, a što se tiče plata, one su malo, samo se korigovane. To nije toliko bitno. A sada imamo, imamo, možda bismo to i uradili, međutim, određene uredbe i preporuke nas u tome onemogućavaju, kada je u pitanju povećanje zarade. Pa imate li planove nekako kako da naplatite ta dugovanja? Pa znate, za razliku od onih ostalih preduzeća koje pružaju usluge, znate, vi koristite vodu, vi dobijate vodu i za to plaćate. Da. Koristite struju, dobijate struju i vi to plaćate. Vi samo medijani dajete ono što vam ne treba. Znate, i mnogi tu kažu, pa to ne moram ni da platim, znate. Mi ne posjedujemo niti prekidač, niti ventil da možemo da uskratimo našu uslugu, na što bi to ličio naš grad ukoliko bismo uskratili našu uslugu, i nam ostaje samo sudski postupak. Sudski postupak je veoma, veoma skup. Nije se pokazao. Skup je i za nas, morate da predujmite troškovi izvršenja, da predujmite sudske takse, da predujmite, ogromni su troškovi toga. Dalje, naplatu mi vršimo na dva načina. Pravna lica radimo mi, medijani. Tu mogu reći da smo zaista povećali taj procenat naplate, pa u pojedinim mesecima prelazi i 100%. Stalno kaže kako može naplata da bude 105%, pa može, zato što smo naplatili ona prethodna dugovanja, znate, koja su bila. Drugi deo ide preko objedinjene naplate, znači fizička lica nama plaćaju preko objedinjene naplate i tu moram reći da ima pomaka, ne kao u ovom delu gde smo mi, normalno je da budemo zainteresovani i da svakodnevno zovemo pravna lica, međutim, evidentno je da i tu ima poboljšanja. Iako vam kažem da, recimo, evo, ja sam baš danas gledao te uporedne elemente, jel, znate, vi prilikom svake analize ili nekog predloga nečega morate da propratite i analitički kako je bilo u prethodnom periodu i sada. I mogu reći da je razlika, recimo, april 2014. i april 2015. negde skoro 15% je bolje. Bolja naplata, iako smo bolja naplata, sa manjim platama. Bolja naplata. Pa znate kako, ja mislim da i svest građana polako sazreva tu. Znaju oni da je ta naša usluga neophodna. Znate, ja ipak mislim da građani imaju simpatije prema našim radnicima i da retko ko je nezadovoljan našim radom, znate. A pogotovo naši računi nisu veliki. Pitali ste me šta imamo, koje ideje imamo dalje. Normalno, imamo ideje da unapređujemo sistem i ono što je meni želja, da ukoliko uvedemo primarnu selekciju, znate, kao jedan standard u našem gradu, stvorit će se mogućnost da i cene korigujemo na niše. Kad kažete primarna selekcija, na što? Pa to je ova selekcija, znate, u kući, kada selektujete, odvajate materijal od suvog, od mokrog, znate. Da, da, da. Znači, dobijajući taj reciklabilni materijal, mi dobijamo i određena sredstva. Zašto onda građanima ne umanjiti račun? Mi ćemo biti možda prvi koji ćemo predložiti smanjenje cena. Smanjenje cena, da se to ne shvati bukvalno. Biće stimulisani oni naši sugrađani koji selektuju otpad, koji odvajaju staklo, plastiku, karton, metal. Zašto za taj svoj trud da ne dobiju, recimo, bonitet od 5% da mu smanjite račun? Zašto oni građani, s tim što tu odluku ne mogu ja da donesem kao direktor, to će ići preko nadzornog odbora i sigurno će pred nadzornim odborom izaći sa tom idejom da redovne platiše stimulišemo određenim bonusom,
možda je to 5%, nije neka veliki iznos, ali u ovakvoj ekonomskoj situaciji u kojoj se nalazimo, mislim da je svaki procenat dragocen. I ono što želim da naglasim, javno komunalno preduzeće Medijana 2 i 3 godine nije povećavalo cene. Znači, jedino smo preduzeće koje nije povećavalo cene. Imali smo pravo na neko usaglašavanje sa rastom troškova života, međutim, to je nekih 1-2%. Znate, ništa ne bismo mi to dobili, Bog zna koliko od toga, tako da to nismo primenjivali. U narednom periodu može doći do korekcije u tom delu, ali ja bi najviše voleo kada bismo izašli sa ovom idejom i realizovali da građanima ponudimo umanjenje računa 5% ukoliko selektuju otpad. Gospodine Vučkoviću, evo za kraj samo nismo pomenuli ove podzemne kontejnere, dosta se priča o njima u posljednje vreme. Kako je vaše iskustvo, obilazili ste zapad, naše bivše nekada komšije i bili ste do Italije, da li je tamo više ima ovih nadzemnih, da kažemo, pokretnih kontejnera? Kakva je praksa i šta... Znate, pa dobro, podzemni kontejneri su, evo, mi smo ih implementirali u našem gradu pre 2 godine i oni su se izvanredno pokazali. Evo sad u saradnji sa gradskom opštinom Medijana instalirat će se još 15 tih podzemnih sistema. Mislim da ćemo u narednoj godini također nastaviti to, jer su se zaista pokazali kvalitetno i racionalnije i estetski lepše izgledaju. Estetski svakako, znači, da. I nama je racionalnije, znate, u onom podzemnom se smeste 3 kubika, on menja 3 ova obična kontejnera. Zatim, oni su statični. Nema izbacivanja. Tako je. Prema tome, treba težiti ka tome i mi se trudimo i dajemo punu podršku tom projektu, a i znate, od 2006. godine mi smo krenuli sa tom idejom da se makar na javnim površinama, da se instaliraju ti podzemni kontejneri, ali opet zbog besparice nije se moglo, tako da smo instalirali pretprošle godine 12 tih posuda, a u ovoj godini još 15, pa tako korak po korak i sustičemo mi ove razvijene zemlje koje su nam podmakle malo kada je u pitanju ekološka kultura. Gospodine Vučković, još jednom se zahvaljujem u moje ime, u ime redakcije i naših gledalaca što ste izdvojili. Hvala i vama na pozivu, uvek ću se rado odazvati, smatram da ovaj posao koji mi radimo, odnosno komunalci koji rade, je veoma značajan za grad i mislim da i vaša podrška u tom edukativnom pogledu nam je neophodna i ostajemo uvek otvoreni za saradnju. Hvala još jednom. Hvala. Vama, poštovani gledalci, zahvaljamo se što pratite Zonu. Ostanite sa nama u sledećeg utorka u 18.30, još jedan Rebus Plus i čekam vas na istom mestu.